Nema više plati. Pobegao sam. Nema više plati. Evo ti ga. Ne da mi se. Sad dobio sam ovog šefa. Sve novog ATL-ova. 560.000 eura. Da mi nema se šef. Evo ga. Šefi. Dobar dan. Dobar dan. Dobro urađeno. Čekaj da vidim. Jeste. U redu je. Kako je šefi? Super. Super, a? Ti je plata. Kad budeš završio, rekli smo. Rekli smo 25.000 eura. U redu. Važi. Nije problem. Važi, vidimo se. Jebate šefi.